Sporazum o saradnji Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam i Udruženja preduzetnica Bačke potpisan je u cilju podizanja svesti o značaju ženskog preduzetništva i ekonomskog osnaživanja žena kroz institucionalnu podršku i programske posticaje za unapređenje i umrežavanje privatnog i javnog sektora na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Mislim da je jako važno povezivanje preduzetnika, da je jako važno da govorimo o damama koje imaju preduzetnički duh i zato mislim da je jako važno da se preduzetnice udružuju. I svako udruživanje koje ima za cilj jači, bolji, brži, konkretni nastup na tržištima drugih zemalja, ali i na tržištu Srbije, će apsolutno i uvek imati podršku Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam. Resorni sekretar Nenad Ivanišević uputio je ovom prilikom poruku preduzetnicama. Moja poruka preduzetnicama jeste da smo mi ovdje zbog njih. Ako treba informacija kako se otvara firma, kako se angažuje knjigovođa, kako se plaća porez, kako se prijavljuju radnici, mi smo tu za njih. I upravo današnji sporazum je još jedan korak dalje ka boljoj organizaciji srpske privrede, da nastupa što organizovanije i što bolje i na unutrašnjem tržištu, ali svakako na razvijenim tržištima sveta. Govoreći o značaju osnaživanja ženskog preduzetništva, Ivanišević je najavio da će na predstojećem Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu resorni sekretarijat organizovati dane specijalno posvećene ženskom preduzetništvu. Imaćemo dan romskog preduzetništva, imaćemo dan ženskog preduzetništva, imaćemo dan mladih u turizmu, jer hoćemo da pokrenemo mlade da se što više školuju u turizmu, jer nam je tu nedostatak radne snage, i imat ćemo naravno predstavljanje dobitnika najbolje iz Vojvodine. Potpisivanju današnjeg sporazuma prisustvovala je i direktorka sektora za preduzetništvo u Privrednoj komori Srbije Branislava Simanić. Privredna komora Srbije prepoznala je žensko preduzetništvo kao snažan resurs novog zapošljavanja i mi intenzivno radimo na ekonomskom osnaživanju naših žena. Upravo iz tih razloga pre nekih nepunih 5 godina u Privrednoj komori Srbije formirana je sekcija za žensko preduzetništvo Privredne komore Srbije. Želimo da osnažimo ženu. Šta znači da je osnažimo? Ne samo finansijski, nego da joj damo podršku, da joj pokažemo iz primjera dobre prakse da je moguće izaći na svetsko tržište. Znači, ako je moguće izaći na svetsko tržište, onda mi posle toga svi nama prilaze, nama nude pomoć. Znači, mi sada treba da budemo vredne i pametne. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević najavio je da će već u sredu 29. marta sekretarijat na čijem je čelu raspisati novi konkurs za podršku ženskom preduzetništvu.